Veliki pozdrav svima. Danas bih volela nešto da vam kažem više o krvnim sudovima i kako zapravo usporiti proces starenja tako što ćete čuvati krvne sudove. Evo ovako, često se misli, mi obično određujemo starost, nečiju starost na osnovu toga koliko neko ima godina, na osnovu broja godina. Međutim, to je samo delimično tačno. Zašto? Zato što vi ste mladi onoliko koliko su vam mladi krvni sudovi, a ne onoliko koliko imate godina. Vi ćete videti nekog čoveka koji je mlad, a osjeća se kao da ima 100 godina. Nema u njemu života uopšte, nema snage, nema energije. A opet vidjet ćete nekoga koji ima, 50, 60, 70 godina, a u stvari pršti od energije. Zašto on ima energije? Zato što je njegova ćelija dobro nahranjena. A kada je ćelija dobro nahranjena? Ćelija je dobro nahranjena kada je dobro prokrvljena. Ako zamislite da je ovo vaša ćelija, ona će moći dugo da izdrži ako je vi ne hranite kako treba ili ako dođe do nekakvih problema sa krvnim sudovima. Zato što ćelija ima savršene mehanizme i ona je mudra. Ali ako to ipak dugo traje, desit će se sledeća stvar. Ćelija će početi da vene, da se smežurava, ćelija kože, ćelija unutrašnjih organa, bilo koja ćelija, ako nije prokrvljena, ona ne može da bude nahranjena. Ako prokrvite na vreme tu svoju ćeliju i ako na vreme počnete da je hranite, ona će uspeti, zahvaljujući svojim regenerativnim mehanizmima, da se obnovi. Dakle, iz tog razloga je jako važno čuvati krvne sudove, pogotovo ako u porodici imate već nasleđe sa kardiovaskularnim bolestima i tako dalje. Jedan od izvanrednih suplemenata o kome danas hoću da vam nešto kažem je zapravo ovaj suplement Argi Plus. I osnovna materija u ovom suplementu je zapravo L-arginin, aminokiselina L-arginin. Ovako je pakovan u ovim kesicama, tako da je to jedna dnevna doza. L-arginin je aminokiselina za koju danas naučnici kažu da je čudotvoran molekul. Zovu je čudotvornim molekulom ili čudesnim molekulom, zato što izvanredno čuva naše krvne sudove, odnosno omogućava jednu vrstu relaksacije krvnih sudova. Neću vam sad puno pričati o biohemiji, možda to nekom drugom prilikom. Znači, širi krvne sudove, omogućava da krvni sud bude elastičan i zahvaljujući tome čini na veliku uslugu našim krvnim sudovima i našem srcu, jer sprečava takozvani oksidativni stres za srce, za mišiće i za celokupan organizam. Argi Plus još nazivaju i suplementom protiv starenja, odnosno anti-aging suplementom koji usporava starenje. Zašto? Pa upravo zato što radi na krvnim sudovima, zato što omogućava da krv bolje teče, zato što snižava pritisak kod ljudi koji imaju visok pritisak. Pokazao se odličan kod sportista, sportisti ga vrlo rado koriste i mnogi sportisti su, zahvaljujući ovom suplementu, zapravo probili svoje rekorde i postigli bolje rezultate. Pored toga, Argi Plus ima moćno dejstvo na seksualnu funkciju, znači povećava libido. Odličan je u predmenopauzi i menopauzi, obavezno to ženama preporučujemo, zaista je dramatična razlika kod žena koje to piju. I ima jako puno toga zbog čega bi Argi Plus trebao da se pije, prosto ne mogu svega da se setim, između ostalog poboljšava i plućnu funkciju i odličan je antioksidant. Zbog toga pijem Argi Plus
Inače, u ovom soku se nalazi i koštica nara i bobičasto voće koje su takođe snažni antioksidansi. S obzirom da u mojoj porodici veliki broj njih pati od kardiovaskularnih bolesti, ja sam rešila da Argi Plus pijem preventivno i to se pokazalo kao dobro, jer svaki put kad popijem Argi Plus, meni mozak bolje radi, bolje se koncentrišem, imam veću snagu u toku dana i uopšte osjećam se snažnije i bolje. I zbog toga preporučujem ovaj suplement na kome između ostalog radio jedan Nobelovac, dr. Murad. Eto, toliko danas o krvnim sudovima. Vidimo se, čujemo se, molim vas da komentarišite, pogotovo ako imate iskustava, volela bih da čujem i tuđe iskustva. Želim vam sve najbolje.